Šef stranke, inače moj dobar prijatelj, uvijek kaže bolje je miješati alkohol nego beton. Nije problem što nemamo para da idemo na more, nego što nemamo ni da ostanemo kući. Ima li neko ovdje da mu smeta što ja ne radim? Tako sam mislio. Vidiš šta piše u novine? Kaže sutra temperatura ide 40 Celsijusa u hladu. Onda treba izbjegavati hlad. Pa da, pametno. Šta još pišu? Ajme vidi kako ovo mlika, šta je ovo, još je pala kava, ko zna koliko to već stoji. Pa leda. Bože dragi, šta je sama pjena, imam tu išta kave. Može druga, ovo je užasno. Ja bi ovo bolje napravila. Mlijeka do vrha, skoro evo vidi ovo. Pjena. Svašta ljudi moji. Svako da nas radi u Evo ga gledalci, znam, i ja sam uzbuđen. I evo naše Dike, evo naše plivačke Nade, evo našeg Dragana. Evo ga, pogledajte samo kakva građa to je, pa ne cijepaju se džabe. Da si ikada ti nas slušala u Nikšiću pored jezera, ti će selfije svoje snimati, dubiozače tebi svirati. Lek festival 10. avgusta, pa da taman usred raspusta, od suda bit će naroda, zajebancija i priroda. Zamisli dođeš na ljetovanje u Crnu Goru i ne odeš na ovu plažu. A greo te. Pa Neno, jeli? Izvinite, da li vam smeta što ležaljka košta 35 € dnevno? Ako ti smeta, Tarov sedi na pet. Čime se bavite, kako ste obezbedili sebi ovaj luksuz? Ne radim ništa. Dobro se. Poznaj si mi po TikToku, brat. Alo, ja sam morao, inače ne bi ništa prodao. Znamo bi džabe šetao, para ne bi imao, cijelo bi mi se grao, kući bi me poslao, tamo bi tekno pao, otac bi me košar zvao, iz kuće bi mi šćelao, para ne bi imao, na ulicu bi ja spavao, totalno bi propao, aj Baljo, krofe! Ne mogu, nemam para. Ako nisi para imao, što si ti u Sutomore došao, bolje si pazar, uznao i goveda čuvao. Idemo! Ima li ođe na svijet, druže, kupaš se, ođe lovčin, gledaš gore ti njegov spava, uživaš. Ovo niđe na svijet nema, druže. Nema nigde. Nema, ja ti kažem. Ikada ti nas slušala u Nikšiću pored jezera, ti će selfije svoje snimati, dubiozače tebi svirati. Lek festival 10. avgusta, pa da taman usred raspusta, od suda bit će naroda, zajebancija i priroda.